Dobar vam dan. Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas pravimo fine keksiće. Jako zgodne. Imamo ovdje 300 ml vode. 300 ml vode, dodat ću 3 kašike šećera. I dodat ću 100 grama maslaca ili margarina. Idem to našporet da se to istopi. Pratite recept, zaista je jako, jako zgodan. Vrlo interesantno se pravi i jako je ukusan. Ja ću ga praviti u slatkoj varijanti i ispričat ću vam kako možete napraviti i u slanoj. Znači, ovo idemo da se to istopi, pa onda ćemo dodati brašno. Tu nam se maslac utopio. Dodat ćemo brašno sa praškom za pecivo. Ne baš celo. Dodat ćemo koricu limuna. Stavila sam 250 grama brašna za početak. 2 vanilin šećera. Izmiješati pa ćemo dodati jedno po jedno jaje. I dodavat ćemo još brašna koliko bude potrebno. Još jedno lonče od 100 grama brašna. Evo, znači to mora da bude ređe, nije mi bila uključena kamera, mislila sam da jeste, još sam dodala 100 grama brašna, znači ukupno 600 grama brašna ide. Kako lijepo miriše testo. Idemo sad to testo ubaciti u špric za tulumbe.
Idemo u rernu na 180 stepeni i jedno 25 do 30 minuta. Evo, dragi moji, današnjeg recepta, joj kako mirišuju ovi kolačići, baš. Evo, probajte, napravite i uživajte u njihovom sastavu, njihovom ukusu, zaista su jako, jako lijepi. Stavite, stavite obavezno limun i dva vanilni šećera, i ako može i ako imate i onu vanilu u flašici, pa jednu kašiku stavite, ekstrat. Tuk se sedim, kako se zove. Eto, to bi bilo sve za danas. Ja danas umiram od kičme, jao, kako me kičma nešto stegla. Pa idem pod hitnu da legnem. A vas pozdravljam. Želim vam svu sreću ovoga svijeta, neka vas Bog čuva, dragi moji. Čujemo se sutra ujutru, ponovo sa novim receptom. Pošaljite nam neki lajkić, neki komentar i prijavite se na kanal ukoliko želite. Hvala vam na gledanju.